desno. Ne znam. Kako se slađe? On je star, dakle, što će gledati. Pa on će Marko skočiti. A što si ti? Ja se ne mogu popiti da se mi skoči. Ja znam ti Ma ja nemam želju da skočim. Što to bi čovjek se gori? Stali ja nije. Stali je. I ti, jel? Nisi ko Ne, Marčet. ti je vrat, ono je soku u pičku. Stvarno? Pa duplo više dao. Možda nije duplo. Pa. Ajde, Geta, skači. Skačite, ajde! Evo onaj je. Ali onaj, nisam ni onog uvod. Gdje si bio? Bože, idiota. Ide, ajde, ne boj se. Ne boj se. Snima, boj se. Sve mi je šupak. Dosta vam je, majmuni.